Radio Beograd, dramski program. Miodrag Petrović, briljant Fjodora Dostojevskog. Je sam Bog poslao. Šta se dogodilo, draga Fedosija? Nije valjda nešto Fjodoru Mihajloviću? Učite, gospodine Miljukove. Fjodor Mihajlović će se sigurno obradovati. Ma, gospodin, jer ne znam zbog čega. Vrlo uznemiren. Kad sam unela čaj, nije me ni primetio. Samo je brzim koracima šetao po sobi sa cigaretom. A kad sam ukazala da sam donela čaj, samo me je pogledao i klimnuo glavom. Fedosija, s kim to razgovaraš? O, Miljukove, tako se radujem što vas vidim. Uđite, uđite, izvolite. Što ste se tako smrkli, Fjodore Mihajloviću? Sedite, Miljukove, dragi. Kako se ne bih smrkao kad potpuno propadam? Šta se desilo? Znate li vi za moj ugovor sa izdavačem Stelovskim? O ugovoru ste mi govorili, ali detalji mi nisu poznati. Onda pogledajte. Članom trećim ovog ugovora Fjodor Mihajlović Dostojevski obavezuje se da će do 1. novembra 1866. godine predati nov, još neobjavljen roman, čiji obim ne smije biti ispod 10 štamparskih tabaka velikog formata. U protivnom, izdavač dobija pravo da u toku 9 godina izdaje besplatno i po svojoj želji što god Fjodor Mihajlović napiše, bez ikakve naknade. Da ne govorimo o bednoj sumi, Fjodore Mihajloviću, koju ste dobili. Ali ovaj posljednji uslov je nečuven, pa to je pravo bezakonje. Nažalost, dragi moj Miljukove, tu je moj potpis. A to samovolji Stelovskog daje karakter pravog sporazuma. A znate li koji je danas datum? 1. oktobar 1866. Ostaje mi znači samo mjesec dana. Ponudio sam da mu platim penale i molio ga da mi pomeri rok za 3 mjeseca. On je odbio, ubeđen da ja više nemam vremena. A da li ste odmakli s pisanjem? Još nijedan red nisam napisao. Shvatate li sada zašto propadam? Za 4 nedelje ne mogu da savladam 10 velikih tabaka. Ne možete se zauvek zarobiti. Potrebno je pronaći neki izlaz iz ove situacije. Kakav izlaz? Ja ne vidim nikakav. Vi ste mi, čini mi se, pisali da već imate gotov plan romana. To da. Ali, kažem vam, do sad nisam napisao ni jedan red. Pristajete li da ovako uradimo? Skupit ćemo odmah nekoliko prijatelja. Vi ćete nam ispričati siže romana. Mi ćemo označiti njegove delove, podelit ćemo poglavlja i napisat ćemo ga zajedničkim snagama. Vi ćete zatim pregledati, izgledit ćete neravnine ili protivrečnosti koje će neminovno iskrsnuti. Zajedno ćemo stići na vreme. Vi ćete predati roman Stelovskom i iščupat ćete se iz ropstva. Ljubazno od vas, Miljukove, mnogo vam hvala. Ali nikada neću potpisati svoje ime ispod tuđeg rada. Onda jednostavno uzmite stenografa i izdiktirajte roman. Tako ćete, mislim, stići da ga za mjesec dana završite. To je nešto drugo. Ja, do duše, još nikada nisam diktirao svoja dela. Ali, da, hvala. Neophodno je da tako uradim. Samo ne znam da li ću umeti. A i gde da pronađem stenografa? To neće biti teško. Moj prijatelj, profesor Oljhin, predaje stenografiju. Molit ću ga da vam što hitnije pošalje svog najsposobnijeg učenika. Budite bez brige. Sve će se dobro završiti. Nemam reči da vam zahvalim. A valjda ću uspjeti. To bi, draga deco, bilo sve za danas. Sutra u isto vreme... Vas, Ana Grigorijevna, molim da ostanete da se nešto dogovorimo. Izvolite, profesor Oljkin. Ana Grigorijevna, imam posao za vas.
Zamolio me je jedan moj dobar prijatelj da nađem stenografa i pomislio sam da biste vi možda pristali. Veoma rado, profesore. Odavno sanjam o mogućnosti da radim. Jedino ne znam da li dovoljno vladam stenografijom. Posao koji bi trebalo da radite ne zahteva veću brzinu u pisanju od one kojom vi vladate. Nisam slučajno odabrao vas, Ana Grigorijevna. Vi ste moja najbolja učenica. A kod koga bi to trebalo da idem? Kod pisca Dostojevskog. Sada radi na novom romanu i namerava da ga napiše uz pomoć stenografa. Roman će imati 10 tabaka velikog formata. Za posao biste dobili 50 rubalja. Toliko se radujem. Ime Dostojevskog poznato mi je još iz detinjstva. On je bio omiljeni pisac mog oca. I sama sam se oduševljavala njegovim delima. Plakala sam čitajući zapise iz Mrtvog doma. Vi mi sad, profesore, pružate priliku ne samo da se upoznam sa velikim piscem, već i da mu pomažem u radu. Mnogo se radujem. Onda zapišite adresu. I ja se radujem što ste pristali. Kažite. Stolarska uličica, dom Alkonkina, stan 13. I molim vas da odete tamo sutra u 11.30. Ni ranije, ni kasnije, kako me je sam Dostojevski danas zamolio. Da, bit ću tačna. Bit ću tačna u sekundu. Koga želite da vidite, mlada damo? Gospodina Dostojevskog. Šalje me profesor Oljhin. Gospodin je obavešten da ću doći. O, to ste vi. Vi ste to, pa samo izvolite. Uđite. Evo, sedite ovde na divan. Gospodin će odmah doći. Očekuje vas. Evo i gospodina, evo. Dobar dan. Pređite, molim vas, u moj kabinet. Pa vi niste seli. Sedite, molim vas. Izvinite, malo su me zadržali, a izašao sam da zamolim da nam donesu čaj. Bavite li se odavno stenografijom? Svega pola godine. A ima li vaš predavač mnogo učenika? U početku je bilo više od 150 kandidata, a sad ih je ostalo oko 25. A zašto tako malo? Jer su mnogi mislili da je stenografiju veoma lako naučiti, a kada su shvatili da se za nekoliko dana ništa ne može postići, napustili su nastavu. Kod nas je u svakom novom poslu tako. Sa žarom se počinje, a zatim se brzo hladi i odustaje. Ali ko sad ima volje da se trudi? Nadam se da mlada gospođica voli crni čaj. A i semičke sam donela. Hvala ti, Fedosija. Izvolite. Šta bih ja bez tebe? Izvolite. E, gospodine moj, samo da se vama raspoloženje vrati. To će, Fedosija, od sada pa sve do kraja ovog meseca zavisiti od ove mlade dame. Kako rekoste da vam je ime? Ana. Ana Grigorijevna. Ana. Divno ime. Ali ja ću vas, ako dozvoljavate, zvati Anja. To mi se više dopada, nekako je više naše ime. Da, razume se. Možda će i to pomoći da vam se vrati raspoloženje. Želite li, Anja, jednu cigaretu? Ne, mnogo vam hvala. Možda se ustežete? Ne, ne samo što ne pušim, nego ne volim čak ni da vidim žene koje puše. Oprostite, pitanje možda nije na svom mestu. Koliko vam je godina? 20. Bože, kako ste vi mladi. Toliko sam imao i ja pre 25 godina. A šta mi se sve od tada dogodilo, nije ni čudno što patim od epilepsije. Ali pređimo na posao. Videćemo kako. Pokušaćemo. Videćemo da li je to moguće. Vi izgleda sumnjate u ovakav način rada. Ja sam sigurna da će sve biti u redu. Znate, ako vam bude nezgodno da radite sa mnom, vi samo recite. Uveravam vas da se neću ljutiti. Dobro, hajde da probamo. Evo, izdiktirat ću vam pasus iz jednog mog teksta, a vi stenografišite i prevedite mi na obično pismo. Jeste li spremni? Izvolite. Konačno u svom životu čovjek se može udaljavati od stvarnosti, od zakona prirode. Ali, molim vas, nemojte mi diktirati brže od običnog razgovora. Oprostite, evo, bit ću sporiji. Zajedno sa njim udaljavaće se i umetnost. Ali baš to i dokazuje njenu tesnu vezu, nerazdvojnu povezanost sa čovjekom,
njenu odanost čovjeku i njegovim interesima. E, a sad da vas vidim. Konačno, u svom životu čovjek se može... Da, to je suviše sporo. Tim tempom nećemo stići ni za 2 mjeseca. Ali ja ću ono što se izdiktira prepisivati kod kuće, a ne ovdje. I zar vam nije sve jedno koliko će mi vremena otići na taj posao? Da pogledam kako to izgleda. Dobro, dobro. Pa ovdje niste stavili tačku i vrlo je nejasno. Nejasno ste stavili tvrdi znak ovdje. Molim vas, pazite na to. Morate me razumjeti. Sad i što se tiče teksta, sve prepušteno vama. Da, ali verujte, to će biti sasvim nešto drugo kada budem radila kod kuće. Ovdje imam tremu. Pa nemojte... Nemojte, molim vas, nemojte da plačete. Morate me razumjeti, i ja imam tremu. Prvi put u životu radim na ovaj način. Ali dosta sa diktiranjem. Da li možete da dođete večeras u 8 sati? Počet ću da vam diktiram roman. Dotle ću se odmoriti. U redu. Doći ću. Još jednom vas molim da mi oprostite. Znate, Anja, nešto moram da vam priznam. Bilo mi je drago kad me Oljin posavjetovao da uzmem devojku stenografa, a ne muškarca. I znate li zašto? Zašto? Zato što bi se muškarac sigurno zapio. A vi se, nadam se, nećete zapiti. Ja se neću zapiti. U tom pogledu možete biti mirni. Mogu li ja vas nešto da zamolim, Fjodor Mihajlović? Eto, Anja... Sad ste vašim smehom i moje raspoloženje popravili. Možete, možete, samo recite. Mogu li vas zvati Feđa? Znate, svi kažu da sam po prirodi i suviše ozbiljna, što je u potpunoj suprotnosti ponašanju mladih devojaka. Možete, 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 Anja, i ne morate se pravdati. Vidimo se u 8. Ni ranije, ni kasnije. Anja... Bolje sedite za moj radni sto, bit će vam udobnije. Da sednem za vaš sto? Nemojte, molim vas, tako mi je neprijatno. Zbog čega vam je neprijatno? Osjećam se zaista vrlo polaskanom ponudom da radim za stolom na kome ste sasvim nedavno napisali roman Zločin i kazna. Nikad nisam pročitala nešto tako potresno. Eto, a ja sam polaskan vašim lepim mišljenjem o mojoj knjizi. To je samo prva knjiga. Dođite i sedite. Pa mi smo sada saradnici. Dobro je i meni za Stočićem. Jeste li vi uopšte išli kući? Ne, bila sam kod rođaka. Moja kuća je veoma udaljena. Mama će brinuti, ali sve ću joj objasniti. Ako ste spremni, možemo da počnemo. Kada završimo, Griša će vas otpratiti do kuće i objasniti vašoj mami. Evo počinjem. Pa neka nam je Gospod Bog u pomoći. Najzad ja se vratih sa svog odsustvovanja. Naši su stigli u Ruletenburg još pre 3 dana. Mislio sam da me Bog zna kako očekuju, ali se prevarih. General se držao vrlo hladno. Porazgovarao je sa mnom sa visine i poslao me svojoj sestri. Bilo je jasno. Naši su stigli u Ruletenburg još pre 3 dana. Kako stigli u Ruletenburg? Zar sam izdiktirao Ruletenburg? Da, Feđa, izdiktirali ste tu reč. Nemoguće. Dozvolite, postoji li u vašem romanu grad s tim nazivom? Da, radnja se događa u kockarskom gradu kome sam dao naziv Ruletenburg. A ako postoji, onda ste ga vi bez sumnje izdiktirali, jer otkud bi ga ja inače smislila? Upravo ste, ja sam nešto pobrkao. Koliko smo strana završili? Što mislite, hoćemo li stići na vreme? Već smo prešli na 6. tabak. Možete biti sasvim spokojni. Ako nastavimo ovim tempom, završit ćemo i 1-2 ranije. Znate, Anja, vašim dolaskom postajem sve samopouzdaniji. I još nešto, moram vam priznati da blagotvorno delujete na moje raspoloženje. Odavno se nisam ovako divno osjećao. Eto, tempo nam je, kažete, dobar...
A uspeli smo i da se dobro upoznamo. Da, samo što se vi, Feđa, u svim pričama iz vašeg života uvek sećate samo nesreća. Ispričajte ponekad i kako ste bili srećni. Srećan? Ali sreće u mom životu još nije bilo, barem one sreće o kakvoj sam uvek sanjao. Ja je čekam, Anja. Neki dan sam pisao svom prijatelju Vrangelu da, bez obzira na sve nevolje koje sam doživeo, još uvek sanjam o tome da ću početi nov, srećan život. Mislim da se u ovom trenutku nalazim pred odlukom. Preostaju mi tri puta. Ili da pođem na istok, u Konstantinopolj i Jerusalim, i tamo možda zanavek ostanem. Ili da pođem u inostranstvo na rulet i svom dušom uronim u tu igru koja me tako zaokuplja. Ili najzad da se drugi put oženim i potražim sreću i radost u porodici. Rešenja tih pitanja dovode me u veliku brigu. Šta biste mi vi, Anja, posavetovali? Da budem iskrena, želja da otputujete na istok ili da postanete kockar nekako mi je nejasna i donekle fantastična. Među mojim poznanicima i u mojoj sredini postoje srećne porodice. Savetujem vam da se po drugi put oženite. Vi mislite, dakle, da ja mogu još da se oženim? Ali koja bi to pristala da se uda za mene? I kakvu ženu da izaberem? Pametnu ili dobru? Svakako pametnu. Ako se može birati, onda ću uzeti dobru, da bi me žalila i volela. Zašto se vi, Anja, ne udate? Pa, prose me, dvojica. Obojica su divni ljudi, ali ne osjećam ljubav prema njima. Obavezno iz ljubavi. Za srećan brak. Poštovanje je nedovoljno. Ali da mi ipak nastavimo sa radom. Spremio sam i jedno iznenađenje. Nadam se prijatno. Mislim da jeste. Neću više diktirati na pamet. Noćas sam radio i sada ću vam diktirati iz rukopisa. Nego, niste mi nikad izneli svoje mišljenje o romanu koji radimo. Ja sam se toliko unela u život junaka vašeg romana da među njima već imam svoje neprijatelje. To moram odmah da čujem. Pa moje simpatije stekla je baka koja je prokockala imanje i mister Astli. A prezir Polina, kao i sam junak romana, kome ne mogu da oprostim malodušnost i strast prema kocki. A ja sam potpuno na strani kockara. Možda i zbog toga što sam mnoga od njegovih osjećanja i utisaka i sam lično doživeo. Znate, Anja, čovjek može imati jak karakter, dokazati to svojim životom, a da ipak nema snage da savlada u sebi strast prema igri na ruletu. Noćas sam još o nečem razmišljao. Vidim ja da mi danas nećemo mnogo uraditi. Hoćemo, hoćemo. Ali moram prvo da vam kažem o čemu sam mislio. Evo, nas dvoje smo se tako složili, tako se druželjubivo svaki dan srećemo, tako smo navikli na žive razgovore. I a zar će sada, sa završetkom romana, sve to prestati? To je zaista šteta. Mnogo će ti mi nedostajati. I gde da vas vidim? Ja s tugom uviđam isto. Ali Fjodore Mihajloviću, brdo se s brdom nesreće, a čoveku s čovekom nije se teško sastati. Ali gde? Pa negde u društvu, u pozorištu, na koncertu. A da vi znate da ja retko odlazim u društvo i na koncerte. I kakvi su to susreti kad ponekad ne može čovek ni reč da prozbori? A zašto me ne pozovete k sebi, u vašu porodicu? Dođite. Izvolite, biće nam veoma drago. Bojim se samo da ćemo vam, mama i ja, biti nezanimljive sabesednice. A kad mogu da dođem? Kad završimo posao. Sada je za nas najvažnije da završimo roman.
Ne mogu da verujem da sam vas pronašao. Već sam izgubio svaku nadu. Kako ste me samo pronašli? Govorite tonom kao da ste nezadovoljni što sam vas našao. Pa sedite, molim vas. I pričajte, Feđa. Veoma se radujem što ste došli. Mama i ja smo se već uplašile da ste odustali. Odustao? Ja vas evo tražim od 7 sati. Obišao sam celu okolinu i raspitivao se. Svi znaju da tu postoji Kostromska ulica, a kako do nje doći niko ne ume da kaže. Srećom našao se dobar čovek, seo pored kočijaša i pokazao mu kuda da vozi. Da, moja krivica, Feđa. Naša ulica se nalazi iza Nikolajevske bolnice, kroz čiju je kapiju najkraći put. Ali sam potpuno zaboravila da vam kažem da se uveče ta kapija zatvara. I u moju ulicu se može stići samo... Ma nemoj, Tanja, sad o tome. Važno je da sam vas našao. A izgubio sam bio već svaku nadu. Osjećao sam se kao moj junak u jednom mom novom romanu. Koji na ulici spazi kako jednom čovjeku ispada novčanik. Podigne ga, uđe u kuću u koju je taj čovjek ušao. Dođe za njim do posljednjeg sprata, uđe na vrata kroz koje je i čovjek ušao i ide iz sobe u sobu. Svi mu pokazuju kako da ide dalje i kad je već izgubio svaku nadu da će pronaći vlasnika novčanika... Taj moj junak, zvaće se Miškin i bit će knez, pronalazi čoveka u posljednjoj sobi. Kakav užas. Mogu misliti šta je sve proživeo. Deluje kao fantastika. Tako sam neko osjećanje i ja imao. Ovo je moja mama, Marijana Snitkina. Pa mi smo se već upoznali. Ja sam otvorila vrata gospodinu Dostojevskom. Samo vam nisam rekao, poštovana gospođo Snitkina, da vašoj ćerki mnogo dugujem zbog pomoći u poslu. O, Ana mi je mnogo pričala o vama i vašem radu, a skoro mi je i celog Kockara pročitala. Pa, kakvi su vam utisci? Oduševljena sam vašim delom. Najviše su mi se dopali i mislim da su najživlji kao likovi Baka, mister Astli i zaljubljeni general. Samo razume se, to je mišljene tek jedne obične čitateljke. Ali lucidne, što je više od običnog čitanja. Rekli ste prave stvari o mojim likovima, mislim, oni su najživlji. E, da ste me pitali nešto o muzici, tu bih više bila na svom terenu. Pa, koji su vaši omiljeni kompozitori? Da vidim da li se slažu naša mišljenja. Pa pre svega Glinka, Mozart i Beethoven. A mnogo volim Supea, Wagnera i Mendelssohna. Wagner je jedini koga ja nikada ne bih stavio u taj spisak. Njega zaista ne volim. Svi ostali su i moji kompozitori. Od svih muzičkih dela najviše volim Beethovenovu patetičnu sonatu. Ona me uvodi u svet zaboravljenih osjećanja. Zato ja vam nisam baš neki veliki poznavalac muzike. Govorim samo šta volim da slušam. Što uvek zavisi od raspoloženja. Upravo tako. To ste divno primetili. Znate, ja i pripadam onoj vrsti ljudi za koje je uživanje u muzici subjektivno uslovljeno. Ponekad me čak i vergl koji zavija u dvorištu razneži do suza, ako sam naravno tog trenutka u takvom raspoloženju. Nego, Fjodore Mihajloviću, ništa ne pričate o rukopisu Kockara. Nadam se da je sve u redu. Pričajte, ne molim vas. I mama je upoznata sa problemom. Veliki nemir mi je izazvala predaja tog rukopisa koji nikad ne bih završio, draga gospođo, da nije bilo vaše divne ćerke. Kao što smo predviđali, Anja i ja, Stelovski je pribegao lukavstvu, otputovao je u unutrašnjost i njegov sluga mi je izjavio da ne zna kad će se gospodin vratiti. Tada sam otišao u kancelariju izdavačke kuće Stelovski i pokušao da predam rukopis starešini kancelarije. Ali on je glatko odbio da ga primi pod izgovorom da ga vlasnik nije ovlastio za tako nešto. Kakvi su to ljudi, Fjodore Mihajloviću? Za njih bi teško moglo i da se kaže da su ljudi. Da, pa kažite nam šta ste uradili, je li sve u redu? Da, u redu je. Toga dana nisam stigao da na vreme odem do javnog beležnika, a u rejonskoj upravi nije bilo nikoga od odgovornih. Rekli su mi da dođem uveče.
Možete misliti, ceo dan sam proveo u strepnji i tek u 10 uveče uspeo sam da predam rukopis u kancelariji uprave reona. Pa valjda ste dobili potvrdu, Fjodore Mihajloviću. Razume se, Anja, razume se, sve je ispalo onako kako ste me savjetovali. Jedna 20-godišnja devojka, mudrija je od mene. Deli mi savete. Nemojmo preterivati. Pa tako je ispalo. Nego, poštovana gospođo Snjitkina, imam jednu veliku molbu. O, kažite samo, Fjodore Mihajloviću, hoćete možda još čaja? Ne, to čaj je zaista divan, baš kao što ja volim. Vidite, mene je ovaj rad mnogo umorio. I potrebno mi je jedno nedelju dana odmora. A onda bih da završim konačno roman Zločin i kazna. Hteo bih da zatražim pomoć vaše ćerke, dobre Ane Grigorijevne. Tako mi je lako išao posao sa vašom Anjom, da bih želeo da i dalje bude moja saradnica. O, Fjodore Mihajloviću, zaista nemam ništa protiv. Odoh ja po čajnik, a vi porazgovarajte o tome sa vašom saradnicom. Rado bih vam pomogla, Feđa, samo ne znam kako će na to gledati moj profesor Oljhin. Možda je on za taj vaš novi posao predvideo nekog drugog učenika. Ali ja sam, Anja, navikao na vaš način rada. Bilo bi čudno kad bi Oljhin naumio da mi preporuči novog stenografa s kojim se ja možda ne bih složio. Ili vi možda ne želite više sa mnom da radite. U tom slučaju svakako ne bih navaljivao. Verovatno Oljhin neće imati ništa protiv, ali ga ipak moram pitati. Dajte mi reč da ćete već na prvom času porazgovarati sa Oljhinom. Najzad stigo ste. Ulazite brzo, smrznut ćete se. Sedite, Anja, molim vas. Moram odmah da vas upitam da vašoj mami nije izgledalo možda čudno što sam juče onako nenajavljen banuo kod vas. Da nemojte, molim vas, Fjodore Mihajloviću. Mami i meni bit će uvek drago da vas vidimo. Očarali ste je. Samo o vama priča. Znate li, Anja, da sam ovih dana čeznuo za vama i nisam tek onako banuo kod vas. Od ranog jutra premišljao sam da li da to učinim. I onda morao sam da dođem k vama. I sad se toliko radujem što ste došli. Plašio sam se. Ali zbog čega ste se plašili? Kada dam reč, ja je uvek ispunim. Radujem se što vas vidim, Fjodore Mihajloviću. I to još u tako dobrom raspoloženju. Da li vam se dogodilo nešto prijatno? Jeste, dogodilo se. Noćas sam usnio divan san. Samo to? Ne smijte se, molim vas. Ja snovima pridajem veliki značaj. Moji snovi su uvek proročanski. Kad u snu vidim pokojnog brata Mišu, a naročito ako sanjam oca, znam da mi preti nesreća. Pa ispričajte mi taj san. Vidite ovu škrinju od palisandrovog drveta? To je poklon moga sibirskog prijatelja Čokana Velihanova i veoma mi je draga. U njoj čuvam rukopise. I eto, vidim ja u snu da sedim pred tom škrinjom i razgledam papire. Odjednom među njima nešto blesnu, neka zvezdica. Preturam papire, a zvezdica se čas pojavljuje, čas nestaje. Zainteresovah se, počeh da preturam papire i među njima pronađem brilijant. Sićušan, ali jarke i svetlucave boje. I šta ste s njim uradili? Nevolja jeste u tome što se ne sećam. Naiđoše drugi i više ne znam šta se s njim desilo. Ali to je bio dobar san. Čini mi se da je uobičajeno da se snovi primaju obrnuto. Mislite? Znači da će mi se desiti neka nesreća? Ja ne umem da tumačim snove, a uopšte im ne verujem. Pa kakve vi snove sanjate, Ana Grigorijevna? Ja?
U snovima najčešće vidim našu bivšu upraviteljicu gimnazije, veličanstvenu damu sa staromodnim uvojcima na slepočnicama i ona me uvijek zbog nečega pominje. Sanjam također riđeg mačka koji je jednom skočio na mene sa ograde našeg vrta i strašno me uplašio. Pravo ste, dete. Dete. I kakvi su vam to snovi? A čime ste se vi još bavili, osim što ste lepo sanjali? Smišljao sam novi roman. Pa to mi pričajte, a ne o snovima. Zanimljiv roman. Za mene veoma zanimljiv. Samo... Evo, ne mogu da razrešim kraj. Tu se umešala psihologija mlade devojke. Da sam u Moskvi, upitao bih za savet svoju sestričinu Sonjačku. A sad evo, obraćam se za savet vama. A ko je junak vašeg romana? Umetnik. Čovek ne više mlad. Recimo mojih godina. Mm-hmm. Ispričajte, molim vas. Moj umetnik ima teško detinjstvo. Rano gubi voljenog oca, zatim tu su neke sudbonosne okolnosti, teška bolest, koje su mog junaka za desetak godina otrgle od života i voljene umetnosti. Zatim dolazi povratak u život, ozdravljenje i susret sa ženom koju zavoli. Muke proistekle iz te ljubavi, smrt žene, zatim smrt voljene sestre, siromaštvo. Junakovo duševno stanje se pogoršava, usamljen je, razočaran u ljude, želi novi život, ima potrebu da voli, u stvari strasnu želju, da ponovo nađe sreću. Moj junak je čovek pre vremena ostareo, neizlečivi bolesnik, ima paralizu ruke, sumoran, podozriv. Do duše, nežno je srca, ali nesposoban da iskaže svoje osjećanja. Umetnik je možda i derovit, ali je zle sreće, jer nijednom u životu nije uspeo da ovaploti svoje ideje u onim oblicima o kojima je sanjao i zbog toga se uvijek mučio. Ali zašto ste, Fjodore Mihajloviću, tako surovi prema svom junaku? Vi ste ga uvredili? Vidim da vam nije simpatičan. Naprotiv, on je vrlo simpatičan, ima divno srce. Pomislite koliko mu je nesreća palo u deo i kako je on bez roptanja njih podneo. Jer neko drugi ko bi doživeo u životu toliko nesreće, sigurno bi postao zlojeđen. A vaš junak voli ljude i pritiče im u pomoć. Ne, vi ste potpuno nepravedni prema njemu. Da, slažem se. On zaista ima dobro srce. Srce koje voli. Kako mi je drago što ste ga shvatili. I evo, u tom odlučujućem razdoblju svoga života, umetnik sreće na svom putu mladu devojku. Vaših godina ili godinu dve stariju. Nazovimo je Anjom, to je lepo ime, kao vaše u ostalom. Anja je krotka, pametna, dobra, puna života i s mnogo takta u ophođenju s ljudima. A je li lepa vaša junakinja? Nije lepotica, naravno, ali je vrlo privlačna. Volim njeno lice. Ipak, Fjodore Mihajloviću, previše ste idealizovali svoju Anju u odnosu na vašeg junaka. Zar je ona takva? Baš takva. Dobro sam je proučio. Umetnik je sretao Anju u umetničkim krugovima i što ju je češće viđao, to mu se više dopadala. I tim se jače učvršćivalo u njemu ubeđenje da bi s njom mogao da bude srećan. A ipak, taj san mu je izgledao gotovo nemogući. U stvari, šta je mogao on, star, bolestan čovjek, opterećen dugovima, da pruži toj zdravoj, mladoj devojci, punoj životne radosti? Ne bi li ljubav prema umetniku bila strašna žrtva od strane devojke? I zar se ne bi kasnije gorko kajala što je za njega vezala svoju sudbinu? A i uopšte, zar je moguće da mlada devojka, toliko drugačija po karakteru i godinama, zavoli moga umetnika? Zar to ne bi bila psihološka neistina? Eto,
Upravo o tome bih želeo da čujem vaše mišljenje, Ana Grigorjevna. A zašto nemoguće? Jer ako, kako kažete, vaša Anja nije koketa, nego je obdarena dobrim, saosećajnim srcem, zašto ne bi zavolela vašeg umetnika? Zar može da se voli samo zbog spoljašnosti i bogatstva? I u čemu je tu žrtva s njene strane? Ako ga ona voli, ona će i sama biti srećna i nikada neće morati da se kaje. I vi ozbiljno mislite da bi ona mogla da ga zavoli za ceo život? Zamislite da sam taj umetnik ja. Da sam ja vama izjavio ljubav i molio vas da budete moja žena. Recite, šta biste mi vi odgovorili? Ako dobro shvatam, Pjodor Mihajloviću, ne mogu da verujem da ovo nije naprosto književni razgovor. Ali odgovorite, preklinjem vas. Ja više ne mogu. Ja bih vam odgovorila da vas volim i da ću vas voleti celog svog života. Veđano, volim te i uvek ću te voleti. Anjička moja mila, više se nikada nećemo rastajati. Ne vidim budućnost bez tebe. Venčat ćemo se. Venčat ćemo se što pre. Kad? A, ja mogu sad o bilo čemu da razmišljam. Ja sam tako ogromno srećna. Anjička moja, ja sad znam gde se denuo briljant. Zar si se setio sna? Ne, nisam se setio, nego sam ga najzad našao i nameravam da ga sačuvam za ceo život.